Iznenada, učitelj upada u razred i odmah poče da ispituje. Ti, dole tamo u ćošku, ti što ti guza viri? Šta smo učili prošli put, da čujem? Pa znate, ne sjećam se. Pa zar nisi ponovio lekciju? Nisam. Ma zakarto se sinoć s drugarima, malo se više cugnulo i došo kući nekad jutros tek. Kako te samo nije stid, tako znači. Pa šta ti uopšte radiš u školi? Ma zvali su me iz direktorovog kabineta, došao sam da vam popravim radijator.